Meni je zadovoljstvo da još jedan projekat koji je finansiran iz prekogranične saradnje je uspješno okončan i završen. Želim da se zahvalim prijateljima iz Montane, sa kojima najbolje sarađujemo, imamo najveći broj projekata. Pripremamo naravno nove projekte, to će zavisiti od novog konkursa prekogranične saradnje, kad će on biti raspisan i koji će biti prioriteti, ali mi imamo ideje i nadam se da će i Pirot i Montana kao i do sada biti najuspešniji primjer dobre prakse u prekograničnoj saradnji i po broju projekata i po vrednosti projekata. Želim svoje deci koje će ovde da uživa u klizanju i na lepom omladinskom stadionu da se dobro zabavlja. Kada smo pre nekoliko godina imali klizalište, videli smo da je to izuzetno posećen objekat, da je izazvalo dosta interesovanja kod naše dece. Ovde je smešten na lepoj lokaciji, bit će rasvete, bit će muzike, bit će dobro okupljanje i neka se deca zabavljaju tokom zime. Ono što je posebno dobro, dakle ovo klizalište je u našoj svojini, ne plaćamo nikakav zakup kao druge opštine i moći ćemo još dugo godina da ga koristimo.